taj neki deo delatnosti, pošto čistoća ima nekoliko svojih različitih potpuno delatnosti od odnošenja smeća, vođenja deponije, košenja trave, groblja, održavanje groblja, pogrebne službe, azila, cvećara, znači ima mnogo tih stvari s kojima se bavimo. Jedan od njih je održavanje javno zelenih površina i čišćenje grada. To radimo za potrebe grada. Znači za potrebe grada i to je definisano tim nekim planom koji se usklađuje svake godine, nešto se svake godine dodaje, nešto se umanjuje. I tu je po meni jako bitna ta komunikacija sa mesnim zajednicama, gde predstavnici mesnih zajednica, znači trebaju da predstavljaju potrebu svojih građana tako, da to prosleđuju ili gradu ili čistoći i na osnovu toga se pravi taj neki plan. Znači mi imamo neke redovne delatnosti, redovno košenje trave, imamo vanredno. Sve mi to radimo po nalogu nadzora, gradskog nadzora koji nama overava sve što radimo. Znači mi sve što uradimo, gradski nadzor nama overi ili nas vrati ako nešto nije dobro uređeno, kaže tamo mi niste dobro početi, niste dobro poposlili, niste nešto radili, mi smo mogli da se pratimo i to da uradimo. Naravno, mi smo javno preduzeće, servis građana, vrlo često se građani sami nama obrate i uradimo mi mnogo više nego što je nama i u nekoj nadležnosti. Što se tiče igrališta, one isto mi ih vodimo kao i svaku drugu javnu površinu, zelenu, znači kosimo ih po nalogu, isto tako koliko sam ja upoznat, svaki put kad nam se neka mjesna zajednica obratila da opustimo igralište, to je urečeno. S druge strane, ima igralište koje se ne održavaju, ali mi, naravno, nemamo mi spisak svih, ali kažem, kad god se neko obratio, nama to nije problem, u roku par dana ćemo ići poposliti zapuštene igralište. Ima slučaj, isto su se građani obraćali, ono što mi možemo uraditi, da popravimo neku klupu, da nešto popravimo, opet kažemo ono za šta mi imamo majstore, ali to nije nikakav naš redovan posao, znači samo održavanje, da mi pravimo igralište, da varimo, da ne znam nije šta, ali sve što možemo da popravimo, mi smo popravljali igralište, recimo ovde na Baricama, građani su se sami skupili, tražili su od nas šta smo mogli, ne znam, kopali smo tamo okolo tim stazu, kosili smo, ali to je sve, da kažem, akutno, da bi to funkcionisalo, treba da uđe upravo taj plan, da to bude nešto redovno. Znači da mi tamo imamo u svom planu, kojim danima, ne znam kako ide i da to, ako je to igralište u planu dva puta mesečno, znači to kad uđe u naš plan, mi to stavljamo i redovno radimo. Znači nije, nama je u interesu da kosimo što više, da bi smo zaradili više para, naravno. A što se tiče tog programa, tu u članu 6. kaže da program donosi javno preduzeće najkasnije u 2012. tekuće godine za narednu godinu u selu Skupštine grada. Programom se određuje opis javne površine koje se uređuju država, obim, nivo, kvalitet poređenja, održavanje javne površine, dinamika izvođenja radova i potrebna finansijska sredstva. Pa s raznim problemima sam shvatila da ako, mislim, evo na primjer, ako imamo veliko igralište koje se ne održava, znači da oni uopšte nisu ušli u taj program. Gde je tu, gde je samo... Ima pravi predlog, znači mi dajemo predlog koji ide na gradsku kuću u odnosu na gradski budžet, na sve to se tako i formira, znači šta je prioritet, ali kažem sve što su na mesne zajednici naknadno tražili, znači mi tu uradimo, nije to ne znam kakav obim. Samo bi trebali pomenuti savjet da poslušaju i da budu ažurni nama da odu kod nas, da nam dostave to pa i da odu u grad, znači nije to ništa... Pa mislim, sam mislim... Ne bi trebalo da bude neki problem, kako bih rekao. Nije to, ne znam, ako smo na Bagrešu, pokusimo mi u jednom klubu, pokusimo milion kvadrata. Znači
da li ćemo popositi još 5000 kvadrata ili 10000 kvadrata i to lišta toga, u jednom krugu se pokosi milion. Ali sad kad smo mi poslali ovo pitanje lokalnoj samoupravi, znači da nam daju broj igrališta, lokaciju i tako dalje, znači to sve da i ta komisija, znači uformavanje te komisije koja utvrđuje činjenično stanje, da li to igralište, jer dobila je ta žena odgovor koja je dolje pisala, da u suštini oni, sva igrališta koja ne budu bila prilagođena do 2021. novembra mogu da se rastlopi uklone, da je to predviđeno, znači da li stoji u tom pravilniku, znači tako. Ko formira tu komisiju, da li on... Da, raskupa je to, mislim, mogu da govorim ono što je delokrug rada firme, samo održavanje, znači ono što smo opet pričali, taj imobilijar, znači to nije u opisu rada firme, naravno može da bude ako se dobiju sredstva. Da. Pa dobro, ovdje kaže, uređivanje javnih površina obuhvata opremanje javnih površina, odgovarajuće mobilijarom, kao što je poslednje klubu za sedenje, ukrasno su biće održavanje zamene mobilijaka za igru dece, kao i mobilijarama sportskim igralištima, poslednje klubu za otvorke, zaštite ovega sadnice i slično. Što znači da vam... To je sve kako bih rekao, nije nešto redovno, nego ako bi se nešto menjalo, to bi smo mi mogli da uradimo, ali nije redovan neki posao. Znači, u suštini, javno... Znači, ne može čistoća da sad vama tu postavi, da čistoća kupuje žardinjere i da vama postavlja, jednostavno se ne bavi tim, neko treba to da ispraviti, da kaže gde treba da stoji, šta treba da stoji, kao i za svaki kontejner čistoća dobije nalog gde da stavi kontejner u nasilju. Znači, ne smijemo mi kontejnere gde mi mislimo da bi trebalo, nego nama direkcija za izvođenje grada ostavi kontejner tamo gde možda stoji. Znači, ne možemo da stavimo kontejner za tu vama isto. Dobro, to je jasno, a... Isto tako i sve ostalo. Dobro, što znači da u stvari građani treba da se obraćaju u mesnim zajednicama, oni lokalni samoupravi, a onda oni vama. Tako. U vezi sa... Znači, išlo je nekad vidi da se obraća građan direktno nama, pa mi prosledimo tamo, kažemo, određen prijevar građan, mi se zajednice, ima problem taj i taj. Pa ga rešimo, možda ga rešimo. Dobro, a u suštini sad kad stavimo taj tu i građane koji se samo realizuju i tako dalje, koliko, evo ako ja u mom naselju imam problem da smo se samo realizovali, ko smo imali problem da smo postavljali kante gde ne bi smelo. Da li ste imali problem da su se građani samo organizovali na... Da bude problem? Da. Pa imamo. Recimo upravo te kante, znači, koji posle prazni? Pa ba mi je. E, to je. Znači, uglavnom ljudi vide kantu, recimo, konkretno za ovom koru stavili smo čini su 12 nekih žardinjera, ali onda prođete pored žardinjera, oni koji žive preko puta, ne čeka dan kad prolazi kamion, nego mu je lakše da odmah iznesu tamo i tu se naprave bukvalno i depo, imaju su da bude nešto, da ta kanta služi za nešto sitno, neko ubaci dve kese i to je već, i trebate imate čoveka koji će da stoji pored tih kanti. Ne služe svrsi, znači mora da se napravi ceo kug, znači ko odnosi, koji praznik i koliko često. Tad je to jednom dnevno, znači ako je centar tamo pored jezera, znači neko mora da stoji non stop. Mora da to tako pomiš negde gde nije sa strane, ali upravo nekad često sami iz najbolje namere napravimo problemi. Dobro, sad i sa sađenjem drveća i sa cvećem i tako. Tako. Sađenje drveća, cveće. Sađenje drveća, da, mislim, čistoća zadužena isto izgleda za sađenje cveće, uređenje grada opet po planu i programu svake godine. Što postoji budžet za to, što se tiče, vratno se interesuje, kako se zove, zamena stabala, parkovi, to je sve, znači, gradsko. Znači, u suštini... Opet za sve treba neki projekat, da ne sadimo ništa šta napada na fajn. Bilo je slučaj da ljudi uzmu pa sami sadeno, možemo vidjeti u ovom šećerarskom parku, bilo je slikanje i svega, neki granči, to se sve posušilo.
Znači, mora da ima neki zadatak, ako smo nešto postavili, treba ga i održavati. Postoji jedno igralište koje je zapušteno i ruinirano i na njemu postoje neki betonski cilindri, ja ne znam kada je to postavljeno, to je pre 30 godina postavljeno, koji su, neki su polomljeni, neki su iščupani. Kako postoji način da se to odnese? Iz kog razloga? Pogotovo taj jedan betonski cilindar koji je slomljen, on je ostao tako polomljen i oštar je. Deca se tu igraju, iako je u katastrofalnom stanju igralište, i ako se neko spotakne, ne može da igralo to dok osta ide i više. Znači, to je oštar beton polomljen. Delovi tog betona su bačeni u stari peščanik koji je skoro 80 cm prazan, više u njemu nema peska, ali i izraslo drvo u njemu, koje je više žbun nego što je drvo. Da li postoji način da se makar ti betonski cilindri uklone, da ne bi bili izvor opasnosti za decu dok igralište ne na neki način ne dođe na red za revitalizaciju, za potpuno obnovu? Najbolje da se vidimo, ne da je Ja bih sada malo, sad se samo jedno pitanje konkretno, pošto je kada je bilo stop kapilerije krenulo iz vašeg naselja, u suštini vama, da li onda možemo da na neki način računamo da na vašu podršku da pokrenemo inicijativu da ovo naselje tamo koje je izdvojeno, izolovano i zaboravljeno, ok, ovaj deo za čistoćom smo rešili, oni će pisati, a oni i dalje ostaju bez tog igrališta. Mislim, njihove deca se zaista igraju, imaju jedan polomljeni koš i... Na sred puta košu. I na sred puta i kontejner i to je to. Da, da u redu to je, ali ti ljudi uglavnom nisu stojeći i onda da vidimo da u saradnji, evo, ako čistoće može da da jedan deo, da pišemo zajedno inicijativu u lokalnoj samoupravi, da oni, pošto ne možemo to van procedure, to ne može, ali da se to onda ubrza. Da vam i tamo dobiju, ako ste raspoloženi, evo... Svakako, mi smo raspoloženi da pomogamo na svoj način koje možemo, pogotovo što smo grupa koja se zove Tate za Decu, jel? To je projekat, krenuo samo jedan event prošle godine da skupimo nešto sredstava za jednu djevojčicu koja je bila bolesna. Međutim, tu smo naišli na gomilu problema, prvo nismo imali redare, to je bilo tu problema sa policijom, uslovno rečeno problema, rešili smo. To potpada praktično pod zakon o prosjačenju koje je ilegalno, gde smo mi skupili pare, mi smo fotografi, pa smo fotografisali portrete u parku u Plankovoj bašti, ljudi imali smo kutiju koja je hteo ubacio i mi smo to uplatili na račun devojčice. Pa je onda bio problem što nismo imali komisijsko prebrojavanje novca i uplatu tog novca i tako dalje. Sama ta procedura, negde mi smo dobro prošli, super se sve završilo, ali smo se na neki način opekli u smislu da ovakav projekat, kao što je recimo izgradnja novog igrališta, to definitivno mora da prođe kroz duž zbog bezbednosti, zbog odgovornosti. Na ovom konkretnom igralištu smo bili dovoljno hrabri da uradi to sami jer mi smo menjali strukturu igrališta, samo smo ono što je ruinirano popravili i dodali još par sedalnih mesta. Znači mi nismo menjali uopšte integritet igrališta, ništa, i zato smo bili slobodni sami uradimo. Ali u ovom slučaju gde ne postoji nikakav izrađen projekat, to mora nekako da uradimo. Da, to je upravo to što tu i kažem, to ne može van procedure, ali bi bilo značajno da se ima podrška. Ako je već ovaj deo što se tiče kontejner i to, kako je rečeno, rešivo, onda ostaje da budemo solidarni sa njima, pa da im pomognemo da... Da, ovdje od ovih 30-40 referat su ugrasta od godinu, 2, 3, 4, do 15, 16 godina sve... Da su bili ovdje da se... Da su financovali za taj koš i bili su godinci, pa je rekao vladno. Tu je bilo sad kako to može da se provjeri, da bi svaka pomoćica asfaltirana. Tu je njegov tada kako je zapisano. Da, kako neki novac, pa smo uzeli to šta je mogu. Da, jeste, ali hoću da kažem... Opet je stvar samo inicijativa. Da, ali hoću da kažem, za jedno pravo deče igrališta, tamo ima stvarno puno dece, neophodno je da se piše lokalnoj samoupravi, da se... Ono što mi možemo da uradimo jeste, na primjer, konkretno mi kao grupa, pošto smo stvarno mali limitirani kapaciteta,
a pritom smo svi radimo i negde nemamo toliko vremena, jeste da možemo da dođemo da napravimo jednu priču o tome, da dokumentujemo fotografijama kako to izgleda kod djece, da slikamo, da napravimo jedan pravi mali event, da ga dokumentujemo na taj način i da ga kao tako vizualno prikažemo onima kojima treba, zato što slike govore više od 1000 reči.